Stariji pčelari kažu da ne pamte ovako lošu godinu. U rano proleće, kada su najjače paše i kada treba da ojačaju pčelinja društva, bio je kišovit period koji je pratio i cvetanje bagrema, tako da ovog meda nema, ali to nije jedini problem. Zbog toga što su kiše bile, pčele nisu imale, mogle da idu, u jakom stanju bile i dolazi do rojevog stanja. To je naša nesreća. Znači, svaka košnica se prepolovila, izrojila, jedan je, pola roja je, ili jedan roj je otišao, a pola je ostalo u košnici, tako da sada druga nesreća nas hvata kad je došao suncokret. Mi nemamo toliko pčela u košnicama, jer je pola razrojeno je. Suncokret koji je počeo da cveta pre dve nedelje daje nadu za dobre prinose onima koji su uspeli da uvećaju svoje pčelinjake. Pošto nije sve sejano istovremeno, u delu između Vojke, Stare i Nove Pazove ima još dosta parcela pod ovom kulturom koja je sad u punoj snazi i dobro medi. Pored ovih parcela prostire se i livada bogata livadskim biljem. Livadski med je najbolji i najkvalitetniji, ali unos je svega 300 do 400 grama. Najviše posećuju belu detelinu trenutno. Već je prošao, ima ga u tragovima kokotac, to je izuzetno dobra medonoša i na ovom prostoru ima baš dosta. Znači, teritorija Vojke ima baš dosta kokotca, on dosta medi i pčele ga vole. Ima hajdučke trave, ima crvene deteline, ima više vrsta čičkova ovih, u principu sve to pčele rado posećuju. Naravno na ovim području ove godine po izveštaju što je kolega rekao pčelara, da najbolje medi, čak smo imali da je bio dnevni unos po 3,5 kile, 3,800 grama dnevno. Ima nade sigurno, ako ne budemo morali odvađavati, koliko je ovaj sad bude medio suncokret, ako nastaje toplo vreme, morat ćemo sigurno odvađavati da bi imali mesta unos. Za očekivati je prepolovljen prinos, svega oko 20 kg po košnici, što će sigurno uticati i na cenu, jer se već sada prošlogodišnji bagrem prodaje po 1000, a livadski med po 800 dinara kilogram.